Ćao, društvo, kako ste? Evo ništa, krenuo na posao popodne u drugu smenu, petak je dan za, nećemo da nastavimo i nemoj da me časjavate, ali dobro, ovako. Ja, vi taksisti nisu normalni, majke mi, oni stanu gde god hoće, kako god hoće, ali dupe. No, da se vratim na celu priču, zašto sam upalio kameru sad i zašto uopšte govorim. Rešio sam da dva moja klijenta obradujem sa knjigama. Dobro, ajde, ima vas koji ne volite da čitate, ali ovi vole da čitaju. I rešio sam da im poklonim atomske navike. Znači, dva klijenta moja koja žele promenu, a čini mi se kao da upiru glavom u zid, će dobiti knjigu atomske navike i moći će da saznaju kako sa malim promenama postižu sisteme i mogućnosti za velike promene. Za trajne promene i promene koje stvarno mogu da im promene život. Ja te principe koristim svakodnevno i trudim se da ih ispoštujem i kad god ispadnem iz koseka, dešava se svakome od nas, dešava se i najboljima da ispadne iz koloseka. Ja se vratim na atomske navike, korak po korak i eto me nazad. Opet jak u glavi, opet jak s navikama, opet siguran na svojim nogama. Tako da, dva klijentičića moja draga će početi da čitaju nešto korisno za njih. I šta, vidimo se na treningu, ljudi. E, a pre nego što podijelim te knjige, ova moja kosa nikad neće biti u redu, definitivno. Idem do sestre, do Kristine, da pošaljem neki video, jer MTS je zauzeo ceo teren Smedreva sa internetom, ali gore gde sam ja, nažalost, ima protok brzine da je lapa. Sliku otvara do popodneva. Ćao. Šta radite? Evo, potamo. Šta jedete? A, isto što i mi. Dobro. Prijatno, prijatno. Dobro si, dobro. Stiže. Pa kako ću te budemo? Pa kako si, Jaki? Sad ja. Dobro. Dobro, čao, dobro sačem. Imaš mala kuća da jedeš mu sačem, da znaš. Pa, nemoš temperaturi, to nemoš. Prošlo, a? Znači samo malo pecnije. Tako. Sve radi. Gledali sam im dokazala kod friđa da bi uđe me pare pao. Tako, ti ako moja majka slomila ruku. Evo su. Atomske navike. Darimo jednu posvetu. Daj mi hemijsku na posvetu da napišem. A? Budi lep, budi jak. Za sve druge jednake, nemoj da me brukaš. Što, šta je pali? To šta poručuš tu čovjeku, budi lep, budi jak, za sve druge vrate, knjigu nemoj da mi pročitaš. I nemoj da me brukaš, pa to ti to. Ajde da spisi još jedan, da vam ću da napišeš. Boki u dupe me coki. Bolje ovo prvo. Evo ovako. Neka svaka mala promena bude večna. Večna. Tvoj trener. Tako, dobro. I, Džikija, Đurđina, ja imam posebno za tebe. Budi lep, budi jak, za sve druge mrake. Učini tako. I nemoj da me brukaš. Ej, ova moja kosa je katastrofa.
rečenica nije glasila o moje sestre kada se stao mi muzik. Sve svakome. A ništa meni. Pa je to ko da kukam. Ko pa veda da napiše kukam se tu la. Kukaj. Plači. Ali ne posustaj. Nabi rogove krvače. Sandrevska Hrkalovićka. Anđel Anđelković. Tvoj drug. Trener. Life coach. Coacher X. Hip trust. A da li mi vera? Ko ima trenera treba časti se? Tog istog trenera. Sa 100 marinac. Okej, okay, idemo da vidimo kome ćemo to dušu danas da vadimo. Ljudi, jedno malo obaveštenje za sve vas. Upravo sam uploadovao novi video na YouTube, to je sad je već stari, a vi možete da ga pogledate ovde. Pričamo Milica Radomirović i ja o tome kako trenirati i biti srećan. Koje su prednosti treninga, šta ne treba da se radi, kako trebamo pravilno da se postavimo prema celoj toj priči, kako bi je zavolili i dugo ostali tu gde jesmo. Ja treniram nekih 15 godina, ona trenira 2 godine bez prekida i boga mi uživamo. Baci pokret. E, sad ćemo da vidimo da li ovde ima negde mesta. Opšta se frka digla ovde oko sportskog i dana neko dešavanje rukometno. Op, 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 našli smo. Rukometno dešavanje se odvija i boga mi parking u teretani je bio misaona imenica. To je stoko teretana u teretani i dalje. Mi se ona ide, da ne lupi nikog, da bi ne bude neka velika šteta, op, šta to bi, ne šidi ga. Odemo, odradimo tih par sati, malo uživamo, malo zajebavamo, malo se zajebavamo, malo se nerviramo i to ti je moj posao, malo više treniramo. Op, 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 Koli će da me se čeka unutra. Sad ćemo da vidimo. Nađa, Maki, Sara, Ćao Sara. Snimam, snimam. Da. Dobar dan. Ta majica i taj tek se slažu. Da, trebalo bi kući da ga nosiš. Standardno. Danas fino, a? Da. Jel' teško? Pa što ne staviš tegove ako ti ne teško? Stavi malo tegove. Lako, jedna tegova. Okej. Imam dve knjige da poklonim danas. Tila, nije mi uopšte ovaj trening težak. Nije, a? Nije. To mene slikaš, šta? Ja ne snimam te, brat. A snime sam. A sad ćemo, kad si krenuo da ga radiš? Pre 2 sata. 2 sata treniraš? Bože, svašta. To da ga radio trbušnjak i ja ga živio. A? Završio si. Đile! Dođi. Evo, dao sam ti knjigu da je pročitaš. I da ne moraš da mi je vratiš. Ovo je pravo. Na ovo si čekao? Da. Zašto je uspuzio? Da li sreću, ovo je za dečka koji počeo pere sudove. Svaka čast. Da nisi počeo pere sudove, ne bi ti kupio knjigu. Hvala, hvala. Pročitit ću na nju. I tako se, dragi moji, završi jedan... Još jedna radna nedelja, još jedan radni dan. Petak je gotov, podelili smo 2 knjige. Danas poklonili smo 2 knjige i mnogo lepo kad pokloniš nekome nešto
i nekako se osjećao sjajno. Tako da s vremena na vreme nije loše da pokloniš neku sitnicu nekom prijatelju koji zna to da ceni. Šta da vam kažem, uživajte ostatku nedelje, udarite subscribe, kliknite na like i upišite dole komentar ako hoćete nešto posebno, da čujete neku posebnu temu, da razglabamo, da pričamo itd. Vidimo se, pozdrav!